Koje su to 3 koraka koje morate znati pre nego što uložite u bilo koji kripto projekat? Pozdrav svima, u današnjem videu predstavit ćemo nekoliko koraka kako bi mogli da se obezbedite pre ulaganja u bilo koji kripto projekat. S obzirom da imamo jako puno skamova u samom kripto svetu, imamo rug pullova, imamo ljude koji otimaju novac, imamo skemove, krađu samoga novca, hakove i tako dalje. Potrebno je znati kako tačno možete proveriti da li je projekat fake, odnosno da li je projekat tu da ukrade novac, da skemuje, da odradi rug pull, ili je to zaista projekat koji je ovde da radi i da ostane na duži vremenski period. Evo nas na CoinGecko gde ćemo odraditi prvi korak. U suštini na CoinGecko možete naći jako puno projekata, vidimo da imaju listovan 17.000 dakle samih coina. Ovdje možete doći i naći projekat u koji želite da investirate i početi dakle istraživanje samoga projekta. Kao primjer, evo ja ću uzeti Solanu. Solana je sada jedna od najpopularnijih kriptovaluta. Kada kliknemo na Solanu na samom CoinGecko, otvara nam se stranica sa samim informacijama o tokenu. Ono što nam je prvo bitno je da vidimo koliko dakle tokena ima neki projekat. S obzirom da vidimo da Solana ima total supply od 602 miliona, a max supply je neograničen, ovo je, možemo reći slobodno, jedan red flag, dakle crvena zastavica, s obzirom da max supply tokena ne postoji, što znači šta? Što znači da mogu da ubacuju koliko god žele tokena u opticaj. Naravno, ovo je Solana, svakako da je Solana jedan od sigurnijih projekata jer je 6. najveći projekat u svetu, tako da mogućnost za nekim skemovanjem, dumpovanjem, dakle rug pullom, samim tim je dosta manja. Međutim, želimo idealno da max supply i total supply budu isti, kako ne bi bilo nekih, možemo reći na taj način, problema. Što se tiče circulating supply, ovo je dakle broj tokena koji je u opticaju. Vidimo da Solana ima 522 miliona u samom opticaju, od total supply od nekih 602 miliona. Dakle, ovo je, možemo reći, dobar znak. Ukoliko bi imali, na primjer, 100 miliona tokena u samom circulating supply, što znači da 100 miliona tokena može biti raspoređeno samom timu, na berzama, investitorima, a imaju 602 miliona, znači da još 500 miliona će doći dakle, na same berze, dakle samim investitorima, bit će prodavano i tako dalje, što znači da potencijalna cena može da se dumpuje. Dakle, ukoliko vidimo dobro, što se kaže, brojevi samih tokena, circulating supply, total supply i max supply, ovo je, slobodno možemo reći, dobar korak. Što se tiče dakle prvog koraka, to je prvi korak, vidjeti tačno koliko tokena ima i koliko će biti u opticaju. Drugi korak nam je ispitati sam web sajt, dakle i društvene mreže. Što se tiče samog web sajta, kada uđemo na projekat, potrebno je da znamo šta oni to tačno rade, čime se tačno bave, ko su njihovi partneri. U suštini možemo vidjeti dakle da Solana ima zaista neke od izuzetno velikih partnera. Ukoliko projekat ima dobre i velike partnere, svakako da je ovo izuzetno važna informacija i dobra za sam projekat. Ukoliko uđete na web sajt i ne nađete apsolutno ništa, dakle ili je projekat nov, ili projekat realno nije napravio neka partnerstvo, ili dakle ne planira ni da ih pravi. Dakle, ovo je ono što je potrebno. Druga stvar, dakle, odnosno još deo drugog koraka nam je ispitivanje društvenih mreža. Ovo je zaista veoma, veoma bitno. Kada odemo na društvene mreže nekoga projekta, idealno želimo da vidimo da su aktivni, da rade, da vidimo da imaju influencere, ambasadore koji šeruju njihove postove. Dakle, generalno želimo da vidimo društvene mreže koje funkcionišu, koje rade i koji nisu fake. Dakle, to nam je veoma bitno. Ukoliko nađemo društvenu mrežu da je fake, u suštini da ima jako puno followera, a nemaju, na primjer, toliko lajkova, možemo reći da su ovo kupljeni followeri, svakako da ovo nije dobar korak. Što se tiče Solana, svakako vidimo velika društvena mreža, imaju dosta lajkova, tweetova, retweetova, dakle aktivno su, možemo vidjeti njihov YouTube kanal, svakako da su tu. Eto, to su neke dakle ideje što se tiče samih društvenih mreža, dakle šta tačno možemo pogledati što se tiče njih. Onaj korak koji nam je također bitan je u stvari treći korak, a treći korak je ispitivanje dakle samoga tima. Da li možemo naći tim nekoga projekta? U suštini, ukoliko znamo ko su ljudi iz tima, ovo je izuzetno bitna dakle informacija. Ukoliko ljudi dakle nisu aktivni, nisu javni u samom projektu, svakako da ovo potencijalno može biti red flag. Imamo jako puno situacija sa meme tokenima, vi uopšte ne znate ni ko ih izbacuje, ni šta se radi. U suštini, taj, možemo reći, core developer ili dakle čovjek koji napravi taj projekat može apsolutno sve da dumpuje i vi da ostanete apsolutno bez svoga novca.
Što se tiče Solane, u ovom slučaju možemo na CryptoRanku naći, dakle, ko je tačno tim, ko stoji iza ovoga projekta, možemo naći i njihove društvene mreže. U suštini, ovo je core tim samoga projekta. Dakle, evo, to je taj treći korak koji u suštini možda i najvažniji, jer ukoliko se nešto i desi, svakako da može da se desi, na primjer, kao sa Lunom, da imamo čovjeka koji je jako popularan, kao što je Doug Von, naravno napravi čovjek problem, dampuje i tako dalje. Međutim, ukoliko imamo same, dakle, tim lidere na samom projektu, koji su naravno javni, ovo je zaista dobar korak, jer neće se svako usuditi da napravi neku prevaru, da odradi neki rug pull ukoliko se javno prikaže na samom projektu. Evo, ovo su dakle neka 3 koraka, dakle još jednom prvi nam je dakle da ispitamo na primjer stranicu na CoinGecko, jako važna nam je tokenomika samoga projekta, svakako da po tokenomiku spada i roadmap, da vidimo šta će se tačno raditi sa samim projektom. Drugi korak nam je svakako ispitivanje web sajta, društvenih mreža, da vidimo kakva je aktivnost, da li generalno tu ima nekih realnih stvari koje se događaju. Opet svakako putem web sajta možete naći roadmap, white paper, sve to naravno ide u taj drugi korak, potrebno je sve iščitati, znati u što se tačno upuštamo i šta taj projekat radi. I treći korak, najbitniji korak je znati ko stoji iza tog projekta, dakle ko su ti ljudi koji su, možemo reći, founderi ili slobodno, dakle, team memberi. Ukoliko odradite ova 3 koraka, svakako da ćete biti mnogo bliži nekoj činjenici da ulažete u realan projekat. Međutim, apsolutno danas ništa ne mora da znači. Vidimo da imamo jako puno rug pullova, vidimo šta se dešavalo i sa mnogo velikim projektima koji su bili popularni. Dakle, sećamo se svi i Lune, tako šta je tačno odradio. Imali smo mnogo hakova, mnogo problema, dakle, u samom kriptu. Svakako da vam niko apsolutno ne garantuje da u koji projekat uđete da će biti apsolutno sve 100%. Dakle, što se tiče samog projekta, da neće biti nekih problema, skemova. Također što se tiče i berzi, na berzama najvećim, dakle, imali smo probleme, hakove, novac je kraden, tako da, međutim, ovo su koraci koji vam pomažu da saznate u što se tačno upuštate i svakako koraci koji će vam pomoći da izaberete projekte koji nisu toliko puno riskantni. Eto, to bi bila, dakle, ta neka 3 koraka. Ukoliko imate pitanja, napišite nam dole u komentaru.